Mi moramo sada da učinimo istorijski napor, koji zahteva ogromnu energiju, odricanje, pravljenje projekata, sve ono što nije urađeno prethodnih decenija, kako bismo napravili tu intervenciju u prostoru. To je dakle jedna vrlo praktična politika. Politika koja nije praktična nema nikakvog smisla. Intervenciju u prostoru koju želimo da napravimo sa namerom da Srbija bukvalno bude drugačija zemlja u najkraćem mogućem vremenu. Mi ne možemo napraviti takvu značajnu intervenciju u bilo kojoj drugoj oblasti do izgradnje infrastrukture. Tako da 70% stanovništva odmah blizu svojih kuća i domova vidi da je Srbija drugačija zemlja. Kad izađu ljudi iz kuća, naići će na mrežu autoputeva i ja verujem i na modernizovane železnice, koje idu tačnim rednim onim planovima. Ako tako bude, onda će i građani morati da menjaju svoje ponašanje. Neće biti moguće da se ponašamo neodgovorno prema svojim radnim obavezama, a onda će, verujem, i političari biti odgovorniji prema svojim obavezama.